96. Na koju foru? Ali, tako što sam ja sam živeo u Kruševcu, a tad je muzički urednik Teki Tolivić kuće bio Rizinger. Da. I onda je Markov album Neosetljivost bio promovisan na Radio Kruševcu. Da, i tu ste se... I onda smo se tu videli prvi put i pričali i tako dalje. Posle smo se čuli više puta šta je znamo. Super čoveče, ako nalate nogu, onda je to pesma, znaš šta će se desiti? Znaš šta će se desiti s gitarama? Gitara će isplivati biće ekstra. Sad polako, hoće da liči. Da. Početi da liči, uskoro će početi on da liči. Da. I onda, znaš, fundamentalne promene, to je ono malo pre sam njemu pričao. Znači, to su promene idu od 0 do 5. Od 5, kad sam ja počeo da sviram bubanj. Do 7, od 7 do 2, od 1 do 0. Znači, a na kraju će biti promene sitne, ono što pričao Ševa, da treba da upakuje limiter u vrednost od jednog piksela. Znači, na kraju ćemo da radimo one sitne, i to će izgledati kao da ne napreduje stvar. Ne znam me razumeš, tu će izgledati kao rekli smo sve na gitari, rekli smo sve na pevanju, rekli smo sve na bubnjevu, šta još može, ali može da bude ispekla. To je to. Znači, kad je počeo, na primjer, ova pesma, to će se desiti s drugim pesmom, ovo ti je studijski tempo. A onda sam karakter pesme te vuče da ti misliš da je to brza pesma. Jer ja sam sumnio da nije spor tempo. Pa posle sam rekao sebi, ne, okej, miranje tempo, to je studijski. A evo ti sad kad je bas počeo. Pa ti sad, slušaj, Marko, gledaj. Da bi ti di-du-du-du, ti imaš u bržem tempu di-du-du-du da doneseš kao doživlje di-du-du. Jer bi bilo di-du-du-du, di-du-du-du. Onda ovaj prvi pitr, nego tempo ti daje da se čuje ton. Razumeš? Čokoladu je. A buaranu mogu da... Ne, ševi čokoladu. Čokoladu, imam voli slatko. Čokoladu lepo je. Šta ti kazao? Šta? Nešto si počeo, moramo se šta? Spoveži me samo dve, tri reči. Moramo se ja i ti naći, tako si nešto. Moramo na dvojice da se smršamo, stvarno smo svi njeni na dvojice. Ja sam zbog šećerne bolesti da kako se zove, malo, ali to nije dobro, treba još bolje. Znači, potpuno sam mako šećer, nema cukra više nigde. Ni u ovom, ni u čemu, ni testo, ni ništa nema ga više. Znači, to testo jedenje ništa nema. Ono, makarone i to, ništa. Znači, to, ali nije dobro. Opet sam prstavio, majonez, ja, kako i to. Rada i još nešto je bilo. Skušaju tako neki lopče. Da.
I kad sam vidio ribu, usro sam se, kao da će ona mene da pojede, bog nema. Pata besna, nervozna, sila i zabliče. Sjećaš onog Hrvata, ronio sam Matarovi, što svaki dan lovi po 2-3 morune, tuče se s njima. Objašnjava kako ih lovi se 2 harpuna na dan, moram da. Pa da, ne može, šta da imaš i nije komplikovano, evo, a sad da treba... Mato, čovjek skoro 60 godina. Nemam pojma. Pa ne mora, ali znaš, sad... A to mu je neki proces. To je zato što su oni brzina i veština. Znaš, neće ti sad biti 2 sata pod vodom, kao da juriš malo. Pa to je to. Ti ih zaroniš i kao odmeti... Frkao, znaš, ili ti njoj ili na tebe, ja bih ili znaš. 2 harpuna, kaže jedan ovoj... Ako promaši... Ono. Ima jedan pištolj, harpun, onu pušku baš, a ima i mile, nekako se zove, pa harpun. Pa da. To je onaj grčki, a ovaj... Jedan nosi ovom, jedan nosi ovom, i 2 vata morunu. Pa da. Prvo krne ovo. Da, s ovim... Da, krne i onda ona krene šurći. Da, nekvano, da, ono će... Jel, Bože. Nekog je od prijatelja vodio na ronjenje, neku ženu, ne mu sjetim koju. Ne znam da ste vi plivali tamo, nosim ih tu udavili struje kad vas je vozilo. To je ono s pervajima. Ovi naš, kao sad će oni, mi imamo jedan zalivu, pa sad ima drugi zaliv, na što trebalo biti Čirac. Se to je peške, a ono nije frka, ideš preko brda pa je to sranje, pošto ideš po kamenju. Da. Pošto bi žudavio struje, mislim šta, dalje od oba? Ma ne, znaš kako, šta je to? Oni su krenuli da plivaju, njih dvoje, znaš kao oni će da preplivaju, nema tu puno, pa nema ni kilometar, nema. Nema, kako, ja sam mislio... 600-700 metara. More. 2 minuta sam mislio, 2 minuta sam u Grču bio, gotov sam, znači slike su mi prolazili. Pazi, mi smo peške stigli kao di su ovi jebote, znaš, već ono... Jelena ima peraje, i kao ajde ništa, Peraje, to je u turbo, je. Pa pazi, ona je s perajama jedva prošla, je iza nje. I ona kad si struja između, razumiješ? Dobro, a šta tu? Hoće naučiti da ovdje... Strašno. Ti kao osjećaš da kao nešto... Pa ne znam, nisam ja bio, oni su bili uroš. Mene nikad nije na moru stružio, pošto sam ja ono bijem frku, jer... Gledao sam, brate. Znaš, tu blizu obale ne može... Znate, gde sam doplivo, jer ti kad doplivaš do struje, ona ti pomogne da te malo kao da brže zaplivaš. I vidim Jelena se paci, pliva, ona je ispred mene jedno 10 metara. I pliva Jelena u mestu, pliva. I ja kontam šta se događa, što ovo, a zapenila sve u 16 maše nogama i rukama. I ja kad sam tek tamo prišao, mene uhvati to da približava. I ja rekao, što se pati ovo, evo to ja letim kroz vodu, piči vodu po 2 metra. I kad to mene ćapi. I viče ono, ajde, uspećeš, a vučete i nazad, i dole, i šamarate, najstrašnije, kad gurneš ruku, imaš utisak kao čim si gurna ruku u vodu da neko te odmah hvata za ruku i vuče dole ruku. Duva. Razumeš? Pa zato što je dole struje brže nego, razumiješ? A to je, znači, ogromna količina vode koja To je kao reka u sredu. To. S tim da ona pri površini je slabija i što je dublje, to je jače. Razumiješ, tako da ti kad... nisam imao te vode, A gore kristalno... Ti kad bi ovako lego samo da ono na leđa, znaš, ono kao da plutaš, ono bi ti kao nešto malo. Međutim, ti čim zaplivaš, onda reaguje. Dubina tvoje ruke, ti tu već osjetiš tu razliku u jačini struje. I to je to što on priča, znaš, kao imaš utisak da se vuče dole, a ne vuče, nego, znaš, povuče ti ruku brže i ti ono, znaš. Da. Prosto na stranje, to ne vidim. Kako se uzao vikend. I onda se dovukli do to Kardeljeva. I onda sam legao na Kardeljevo, ja mislim da sam stavio sve na mrežu, nisam mogu da se nadeš. To je da Kardelj dolazio da se kupa, znaš. Drugi Kardeljev. A ne, moguće. Nema prilaza uopšte. Znaš koja je fora? Bio je pre nekoliko vekova zemljotres. Jedna bukvalno ovako stenčuga se odvojila od kopna i otklizila u more. I to je sve dosta. A to je ono pre 3 veka je bilo. A, ranije? Da. I sad to je kao ostrvo. I sad kako je to otklizilo, cijela uvala u stvari dole da ima tu nekog šljunka i peska, ali kad razgrneš nogom, dole je potpuno ravna ploča kao gledalo. To je ta stena tu doklizila, razumiješ? I nastala uvala. Znaš, i nastala tako ta uvala. I sad, pošto se stena odvalila od brda, tu je odsečeno sa sve 3 strane i s 4. je more. I nema prirodnog prilaza.
nego su ljudi kao napravili malo stavi, samo ne može doći kolima, ne može, znaš, samo kozja staza i tako prilaziš. Znači, pošto je takvo, znaš, da ne možeš se priđi, oni su tu dolazili kada je ekipa Tito. Usidre se ispred. Usidre se, znaš, tu ovo strce divno, a s druge strane od strca ja nisam bio, jesi ti bio tamo, u tom atru? Jesam plivao sam. Milan je bio, ti si isto bio. Tam su jata riba. I to i ruševine, to se vidi sa obale, kada sa one strane prema Pučini, pošto je tu bilo neko selo i cijelo selo je slizilo u more. I sad kažu ti ronioci, to kad roniš sa te druge strane ostrva, ono dole kuće pod vodom, sve kao roniško selo. I malo se vidi, ovaj deo sela, ovaj još ostali, totalno šigarija. Sam mislio da nam je lepo na pola puta od tvoje kuće do tvojeg puba, da smo zajedno, to nisam znao, da tamo i nazad je potrebno da ukadiš ti. Kako je? A? Šta kao gitaristi, kao neki orkečenici? Pa moram ja tako koji poperi. Vidi kako se stoji, vidi. To mu je odgovor. Vidi kako stojiš, Kako je to odgovor? To je odgovor. Na one ali stojimo. Uzmo ono pa okače pa... A ne, stojimo. Stojimo, pa da. Može priču šta hoće. Pa da. Devojčice neće to stuti to, samo će vidjeti. Marko. Ovo je sad muzika. Da i cela muzika. Demonstracija sreće. Demonstracija sreće. Toliko je duboko da smišljate. Pa da mora sam uključe. Bas. Pičko, ne sam uzmano. Bajs, sad još 2 žice. Bajs i još 2 žice ovde ima. A kad uhvatiš ovde akord, da tog nema nigde. Kad uhvatiš ovde akord. Koji god? Uhvati akord. Ovde tog sloga nemaš nigde u gitarizmu. Imaš na klavijaturi, ali u gitarizmu ga nemaš nigde. Taj tog sloga. Nemaš toliko duboko. Ali ne došlo do Ovo je tvoj omiljen akord, je tako? Pa ne znam. Jednom sam ja, jednom si ti, jednom su oni. Jednom je mama, jednom tata i on.
ništa, malo ću vratiti ono, ne znam, jedan krug, uđeš u fazon i se čujemo dalje. Dobar dan. Ćao. On je fancy, on se sija, on se šeta centrom grada. On je bogat i ima kola, ima i uslovi naočare. On je putovao mnogo, također poznaje i film. On je uzor za cijelo društvo, on je audiofil. Od njega svi puno očekuju, ima i najlepšu devojku. Ima frizuru čudesnu, glasa za najbolju partiju. Od demokrata, on je naš. Od demokrata, on ne silazi nikad da se druži sa nama. On ne silazi nikad. Možeš da sviraš u strofi, čuješ ona melodica. Tako nešto. Da napravimo zvuk samo za to. Da to je bilo... Da, tako. To je tako i meni zvuči, da treba da bude. Da. Ali, znači da samo to i da uopšte se manemo svih onih drugih delova pesma, nego samo za to uradimo zvuk, snimimo. I on, znaš, da imamo od čega da se... možemo samo, na primjer, da, pazi ovo, da taj zvuk koji bude tohofo, bude dobar i bez vibrata. Da bude kao da je gitarista samo isključio vibrato, da predstavlja jednu tonsku sliku. Ne, pazi. Postaviš mikrofon, jedan za dokumentarac, jedan uzmeš mikrofon i ima dole mikseticu, dole Behringer, razumiješ? Šta? Na što to da snima? Možeš, čuviš se nosi, drži. Dešava se čudna stvar, omot kojeg albuma nekako ostaje na podu. Najbolje nešto, razumiješ? Ja mislim da taj deo i uvodna gitara može se skoro istim zvukom da se... Probali smo pa nije bilo dobro. Mislim, možda postoji adekvatan zvuk s kojim bi mogla oba dela se snime, ali ja ne mogu da nemam ideju kako bi on trebalo da bude. Imam ideju za tu strofu. Da li će to leći na uvod, na solo, taj voršpil? Ne znam, probat ćemo. Ne mogu uopšte da pretpostavim. Da, kapiram, da, sigurno imaš znaš. Razumiješ, a za ovo imam ideju. Sad, znaš, daj da uradimo ono što možemo, pa onda što napunjeniju pesmu budemo imali, to ćemo lakše
precizniju sliku kako popunjavati rupe. Zato što sam ja znao, desi se slučaj da ja znam savršeno aranžman i počeo sam, znači znam aranžman, što ne bi nešao malo u svoj posao, razumiješ, i počeo tu da brljavim oko zvuka, razumiješ, i onda ti Pa nije ne brljaviš ti, ja sam tebi rekao, a ti ako imaš neku konkretnu ideju za neki zvuk, ti ga namesti, uopšte nije problem. Uostalom, ti si gitarista, imaš pravo da odlučuješ o tom zvuku, razumiješ, ali... Ali nego sam ti rekao da meni smrti da taj zvuk, ako bude dobar za drugi deo refrena, bridge, da će biti dobar i za početak. Za refren verovatno da, ali mi treba da uradimo drugi deo strofe. Razumeš? Verovatno će isti zvuk sesti u refrenu i na uvodu. Da. Verovatno. Pošto najčešće tako bude. Ali ja još nemam ideju kao... Dobar dan. Ja još nemam... Da ne bude na početku neki kolosal, nisam učinio, nego normalno napišna gitara, znaš. Pošto kao pesma... Dobro, cijela ova pesma ne treba da zvuči kolosalno. Pa da. Ja sad kažem njemu, ja kažem ovako, slušaj bre, i sad ovako, znaš, ja kažem, a on ovako vidim, da pogleda bez veze, ja kažem, ma gledaj me bre, a on došao ovako pa me ovako u oči počeo gledati, pa kažem, ne u faču, prste ne gledaj bre, kažem, šta faču, ne, kao gledaj me on ovako došao u faču, pa mi kažem, gledaj bre, ruku bre, šta me mene, ne gledaš. Hoću da vidi genetski, ne dolazi, jer tu je tanak zid za koji znamo samo mi. Šta će ići gitare? I kao ajde, kec 2, 3, Ševa snima. Ja kao op. I cijelo uradim gitaru isprv. I ono, smeje se, ovaj kao ha. Nikad nije u pitanju starost, uvijek je u pitanju bolest. Kad god misliš da ti neki kurac fali, kao star sam, nije bolest si nešto. Znaš koliko ih ima, ovih virusa. Bila neka ženska, tako nešto drkalo, kao šta je otišla u institut u Beogradu za tropske bolesti. Ležao tamo ne znam koliko i nisu našli ništa. A ono temperatura 37 i to sve. I ništa. Znači, a oni te ne puštaju kad uđeš kod njih. Oni ključ te nabiju dok god ne dobiju rezultat šta ti je, razumeš? Kad uđeš u institut za tropske infektivne bolesti u Beogradu. Kažeš, hoću da dođem kod vas zbog toga, oni okej. Razumeš? Možeš da biraš, Marko, ćeš da pevaš na 12.000 eura mikrofon, na 7.500 eura mikrofon, ili ćeš da pevaš na mikrofonu 4.000 eura. To nije moj posao. A šta bi ti volio? Ja to ne mogu da znam. Kako ne možeš? Otkud ja mogu znati ko je u kakvom stanju i ko je odgovara za moj glas? Svi su u istom stanju. Otkud ja znam? Kažem ti, sve jedno mi jer to znate vi. Sad kao? Probat ćeš i na jedan, i na drugi, i na treći. Mislim, ovi zvukovi danas što snimaju, to sve nešto ko s telefona.
Ovo su sve telefunken mikrofoni. Kao... Mislio da ćeš pravi glas da dobije. Moramo otvoriti jedan kada more. Vodi stani. Šta ti treba, debeli? Si gledao Čobe, jel? Pa ti ga, Čobe, ovo Si gledao? Čobe, Si gledao Gramu? Čobe, neko da uzme kutiju. Jet Set, Evo. na internetu. Ne, ali crtani film, bre. Ma, ševo. Šta, ja ću da... Ševo, evo ti ključevi. Aha, stavi tamo. Gde? Evo. Evo, evo. Ajde. Što je ovo zavrnuto, ovo ako to tako treba? Treba da pada. Okej. A što će onaj AKG? A? Onaj AKG... Ne, pa ovo je loši. Ćemo sa ovim. Taj je telefunken kao što sam rekao. Maš Bobo, misliš? Posle baciš kamen, pa brže te... Pa da. Ne vredi. Kako je to neki meko? Da štucanje, to je neki meko vazduh koji zaosno. Ne vredi. 1, 2. Čekaj, samo nisam to plaću. Jebi ga štuca. Vidim. Pa da. Ali ispravo mikrofon samo. Jebo. Kako glupo. Možeš mi hoćeš kompletno slušalicu? Tiho mi je. Sve mi je tiho. 1, 2, 1, 2. Još malo vokal u odnosu na matricu, malo. Gore. Ja sam mislio... Mislim, svaki falš koji je baš falš, koji je ono odvratan falš, to ne bi pustili. Pa da, pa ne. A ovo sitne, pa to imaš, mislim, i kad sviraš gitaru, ti slučajno malo zavrneš, znaš, zašto ne... Ja mislim da smo Pošto došli ne možeš dobro do... svaki put u istu tačku. do autentičnosti pesme. Meni prolazi. Popusti se na pesmu, razumiješ, ono, to je ono. Fight like brave, don't be afraid. Ono to kako, znaš, ono sad mi pita klinac, sad moram nešto da kažem. Ne smijem da sad kao da mu da, ne znam, nešto moram da budem odgovoran, da nam pričam opšte na decu. Tu da nam nešto. Rani ja odnos. Da, i kažem ti, sledeće nedelje ne možemo. Tu ćemo se mi dogovoriti, ja ću biti tu jedno 6-7 dana. Šta putuješ? Sad idem ovdje. Ovdje doći do 6-7, ne, ja bit ću tu 6-7 dana, tako da ćete nešto podlaći. A ne naveliko neko putovanje ili... Ma ne, idem sad za Beograd. Ali se vraćam za 3-4 dana, vraćam se 8. 8, što? Šta je danas? 8. 9. to je sledeća nedelja. Drugari, ja moram da idem, ne? Ništa, ajde. Ja sam mislio da nam je lepo na pola puta od tvoje kuće do tvojeg puba, da smo zajedno, to nisam znao, da tamo i nazad je pot
potrebno da u kadi stigne? Da li se smeje? Da li se zagrtnu da li se smeje? Ili se zagrtnu ja sam tu i ja sam tvoja. Za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Ja sam tu, na na na, ja sam tvoja. Za mene početak, za nju je kraj od ljubavi. Mislim, ostani. Evo, Nego malo ostani. to. Izaće gostija da padam, pratit ćeš me. Sada ti želiš da čuješ njegovo ime i kako sve stiže do nas. Nije nimalo loše i ja to razumem. Pristali smo na nešto i pričat ću ti. Ako si ti, ako sam ja, onda se ne plaši. Ostani ceo dan, stizat će gosti, ja ću da padam, pratit ćeš me. Ostani i celu noć, stizat će gosti, ja ću da padam, pratit ćeš i njih. Onda se uplaši. Kasnio u sobi ceo dan, zvonili bi svima ponekad, stizali do njih umorni, neka pedala kači lancobran dan. Nikad ne zaboravim na dan kada brže nije moglo ispod crvenog svetla dobiti.
ili nešto razvrstiš. Čekaj. Da ti snimaš ili fotkaš? Ne, ali čekaj, ja ću to sad doneti ovde, pa ćemo onda sići. Možda ne bi dobro. Pa sad ovde mi je zgodnije, to su naši inženjeri sve ispravljati. To ne bi ništa. Ali neću to da. Ajde, ali sići ćemo dole sve jer. Evo sad ću dole, čekaj. Znaš šta je? Koji? Imam ja hrabrosti. Kad je došao. Ajde, nemoj sad snimati, prošta će biti sad. Ne može ovo prostakluci idu sad. Prostakluci? Rekini. Ne rekini. Da baš mora. Ne može. Pa ispričaj vici. I moj tampončić, pošto on zbog pevanja, znaš, na svirki opično monitoring nije dobar. I onda, znaš, mnogi pevači stavljaju u jedno uvo. Znaš, čisto da čuješ sebe što pevaš. I imao je taj neki, isto tako neke boje, tako te naranđaste. I sad ono, već treba se kreće, znaš kao kreće svirka i on treba i sad mu ispadne. I on kao jebe ti gde, znaš ušao i sad, on ne vidi baš dobro nosi cikere. Ali je skinuo cikere i sad ako gleda će orad, znaš, mrak i vidi nešto žuto i kao, evo ga, cool, evo ga, kuzne ovo smoki. Smoki? Škl? A sad mi u toj frci nije skontao, znaš, nego je gurno i odmara bio. A ono šklu. I kaže, ne, da nije mogu da očisti ovo. Kaže, ne, ali katastrofa potpuno. A ja. Ne filter od cigare. Znači, filter od cigare. Od oca. Znači, imaš cigare svugde imaš. I znači, uvijek možeš... Nisam probao da to. Verovatno. Idealno ulazi. Taman ulazi. Ajde, ovo. To je, kupuješ cigare zbog filtera za uši. Otkad ti znaš Mistrova? Marčića? Od detinjstva. A šta ste vi komšije, nešto? On je stanovao u Vlazice Lečku, gdje je onaj Marta Shvat, kako se zove, tamo gore. A ja sam u Piraničko 4, tu odmah oslepljena zgrada. Pa to je cijela sekcija. Krenuli smo na neku žurku, neproveren. Dobro, to je trebalo. To je detalj koji ne bi ja ništa problem. Nemoj brisati nego probam još jedan puta, jer kračno sam osjetio da nisam misliš da ostane to? Da, pa vidjet ćemo, znaš, ako u drugoj verziji bude bolje, samo to da kopiramo. Ali pošto je sve ostalo super, znaš, to je bukvalno jedina reč koja ima to ns. A ne, meni to ne smeta u celom. Onda dobro. Mene druge stvari.
u jednom momentu osjeća se da... Da si kao ispao iz ritma. Ne. Iz, Kao gubitak snage i daha i onda... osjeća se tenzija, onako malo onako, znaš... Obe to, molim te. Dobro. Da, ajde, kad već ponavljaš, onda... Da. Na Spektorom krenuli smo na neku žurku neproverenu, ali je moj drug ostao kod kuće. Našli smo hotel, pa smo ga zvali, nije ga bilo, onda smo sišli pravo u vodu, bilo je leto. Sad znam zašto ona se nije kupala, sedela je na panju, hajde da plivamo. Na Spektorom krenuli smo na neku žurku neproverenu, ali je moj drug ostao kod kuće. Našli smo hotel, pa smo ga zvali, nije ga bilo, onda smo sišli pravo u vodu, bilo je leto. Sad znam zašto ona se nije